Nije lako naći dobrog čobana koji će paziti stado ovaca. Janoš Kuktin iz Subotice, koji se ovim poslom bavi skoro tri decenije, radio je na više mesta, a sada čuva stado Jožefa Takača iz Kanjiže. Zatekli smo ga na ispaši stada na dolmi prema Novom Kneževcu, pa smo potražili odgovor kakav je posao čobana. Kao čobanski posao je dobar. Svaki posao mora da se radi. Treba da se hoće i onda može sve. Kad počinje radni dan čobana? Radni dan čobana oko 5:30. Počinje i onda do uveče. Ima li predaha? Ima. Pa vidite, ovako ja kad teram, onda mogu da sednem malo, da odmorim i tako. I evo, kako je čuvati ovce ovde kod Kanjiže? Jako je fino. Ima lepa ispaša. Još nije prava, ali dobra je. Kad je najbolja ispaša? Pa još mesec dana otprilike, onda će biti dobro. Onda će početi šuma. U šumi ona trava i onda će biti još bolje. Čoban bez pulina nikad nije čoban. Ker najviše znači. Zato i kerove treba lepo gajati, lepo ih hraniti i sve, inače ker nije ker. Kako se zove ovaj vaš? Negru. A imate još njih? Ima labud, hoću na mađarskom, ima bećar, ima ficku. Imamo uvek, ne ide uvek jedno. Sad ona kad je imala štence, onda ne, nije išla, ona išla je drugi. A sa drugim čoporom ovaca ide drugi ker. Evo, koliko je ovo stado koje čuvate? Ovde sad ima 150-60 komade, danas smo stavili napoj, ne znam tačno po broju sad. Vredi li raditi kao čoban? Po mojem, vredi. Ovako gazdu, kao što mi imamo, kod njega vredi raditi. Čovek je stvarno iskren, pošten. Ono što oni jedu, to jedemo i mi. Plata, kad je po dogovoru 20, on donese sam, ne morate reći platu, donesite ili nešto. Ako nam se nešto posebno jede, donesu, nikakvi problem nije. Evo, šta se čoban od jutra do večeri, dok ne dođe ta neka pauza, šta se treba da zna da radi? Pa, na primjer, ja ujutru ustanem, onda stavimo zobanje ovcama, one što su unutri. Onda kad one nazobe, onda idu unutra na izmužu. Onda idu ove na, ovaj, na zobanje i onda idu ove na ispašu napolje. I treba jaganci unutri da se nahrane, one što još imaju jagance, oni se nahrane sve. Sve tako. Znate da obavite i mužu, radi se i muža? Znam i mužu da radim, znam i šišati ovcu, znam i ojagniti ovcu, znam i čistiti nokte ovcama, jer to je potrebno da ne šanta ovca. I gde ste sve to naučili? Pa život nauči čoveka sve ako hoće. Koliko dugo ste vi već čoban? Pa ja sam od 92. godine sa ovcama. Znate i druge poslove, a ipak ste se odlučili za ovo? Imam zanat variovac i bravar, ali ovo mi je najbolji posao.